Čekaj, imamo na TikToku, brate, klip Sege, da krenemo odatle, da krenemo od tuda. Čekaj. Znači, evo, samo moment. Seka Aleksić mene proziva da ja promovišem loše vrednosti, šta sve ne, a peva Umri do zore na dan žalosti. Objasni. Znači, prvo ide nastupa polugola pred klincima, da ju se vide sise, to je kao princ, sve full, cool, ovo ono, ima dete. A ja sam problem što psuje. Onda nastupa isto za 500 evra na dan žalosti. I onda dođe meni i kaže, a ti znaš ovo ono. Pa gde je? Znači, ja sam nemoralan, ja sam budala, ja sam debil, a ona peva, raduje se i pravi lovu tebra od pevanja za dan žalosti. Objasnite, molim vas. Objasnite, molim vas. Pa čemu gubljenje, Buraz? Kako može to? Kako to može, Buraz? Ja sam problem, a ti nisi, razumeš? Pa ti budi uzor svoje deci. Uvek znaš će da gleda šta je van njene kuće, sve je krivo za loše stanje i loše vaspitanje van njene kuće, ali u njenoj kući kad dete ispadne debil, onda ona nije kriva, razumeš? Jao, brat, pakao. Pakao te, brat, koje proseravanje, brate. Mora, brate, da se prosera, zašto? Šta će pevaljka, šta drugo može da uradi? Ljudi, šta mislite, ili je žao baš? Koja je razlika između Singerice koji kaže da nije on odgovoran ko dolazi na nastupe i nje koja peva polugola? Pa evo što ti kažem, zato što Singerica nije rekao moje dete ima loše uzore na internetu, zato što psuju, a onda ode i nastupa, razumeš, ono demonizuje po klubu, nego li ih demonizuje po klubu i boli ga kurac, razumeš? Velika razlika, razumeš, jer ne morališe lažno, niti morališe uopšte. A te, bravo, baš je žao, kad pogledaš, brate, i meni je onako, znaš, baš žao kad vidim ovo, brate. Ajmo svi, brate, srcu četu za Seku Aleksić, što, kako se zove, je morala da tuguje u klubu i da nastupa. Elem!